svima ljudi, Muđa ovdje, dobrodošli na novi video i danas, ljudi moji, radimo nešto jako interesantno. Danas pravimo moj novi tim. Pravimo Sanetovu smrt, pravimo smrt svih profesionalnih igrača FIFA 23. Pravimo toliki znoj da ja već smrt, znači već mi znojava ispod miške. Pravimo obalu slonovače! Pajste sad ovo. Znači, hoću vam pravim ceo tim obalo slonoče. Koliko god da su loši igrači, boli me dupe, hoću da ih napravim i hoću da cepam s njima, hoću da igram i tako to. Morat ćemo formaciju da radimo, naravno, 5 pozadi, zato što su jako spori igrači i ono, imaju 60 rating, vjerovatno, tako da stavit ćemo formaciju da bude 5 fazon pozadi. Znači, šta god da ima 5 pozadi. Ovaj neki fazon, oni imaju dobre vingere, tako da ovo ćemo ostavimo. Ok, znači ovo je formacija koju ćemo koristimo i sada ćemo prvo da napunimo tim sa igračima koje bih ja volao. Znači, idemo u country i moramo da idemo skroz ovamo do, ja mislim, PR. Obala slonovače, Ivory Coast. Tražimo to i to je to što tražimo. Znači, ne treba nam ništa više sem toga. E sad, naravno, nemaju golmana, me zezaš. A ne, koncept. Da, snajmo koncept. Ok. Imamo dva golmana, Konatea i Konea. Konate je više rejtovan, 63, tako da njega ćemo da uzmemo. Stavit ćemo ga tu. Da, ovo me uči. Imamo tri center backa ovdje, tako da prvi center back će biti... daj da vidimo ko je brzo ovdje. Bailey, on je, mora u svakom gameu, to jest u svakom timu da se pojavi, Bailey je klasa jednostavno. Sljedeći center back će biti Kosunou, tako da bit će i on. Imamo ga, što je super. I centralni center back mora da bude neko ko zna da lomi sve. Znači, ko zna da pre svega... Evo viš, na primjer Bamba. On ima 77 pace do jaja. Ali ja mislim da GG... Može. Ali također i Tijani. Što da ne? Aleksandri, Milici, Tijani. Ko još broj? Realno. Tako možda i on. Za sad deluje mi kao da će tu da bude Gigi. Mislim da ćemo Gigi-a, iako ima 65 pace, a ovi imaju malo više pace-a, ovaj Bamba ima 77. Oh, vidi Bakayoko! On ima 77 također. Ne, ovaj ima jak fizika, njega ćemo bati. Ne, Bambu ćemo. 77 pace, 78 physical. On je odličan. Realno. Ovaj, brate, Gigi ima 53 passing, ovaj ima 54 pa... Ne, definitivno Bamba. Bamba je u sredini. Idemo dalje. Right wing back. Imaju Singa za right wing backa, ali ne znam da li imaju nešto bolje za right backa. Imaju Kofija. Kofija ćemo uzeti 84 pace, on nam je potreban. I za left backa imaju... Dumbija. Čekaj, za left back ili ima nešto? Ne, verujem da ima nešto bolje od Dumbije. Fofana. Kamara. Ima Kamara. Ali ljudi, mi ćemo da uzmemo Dumbiju. Kamara će bude u zamenama. Definitivno ide Dumbija. Kakav tim. Ok, idemo dalje. Center mid. Mora da bude neko ko zna da radi posao. A neko ko ovdje zna da radi posao, ima dobro dodavanje, jeste Akra Akpro i ima Fofana. A sad, da li imamo možda nekog Kema pa da ga vratimo na CM koji je bolji? Nemamo. A da li imamo nekog CDM-a pa da ga vratimo na CM koji je bolji? Ima Jaja Ture. Ali Jaja Ture je milion coins. Ima Cassie. Nije loš. Ali Jaja Ture, naježim se samo kad ga vidim. Stavit ću njega za sad. Ne, stavit ću ga ovdje dole. Neka ga tu, nek ba, ljubim ti dušu. Ovdje gore će stavimo neko ko je realni izbor. Realni izbor. Znači, nećemo moći baš da stavimo... ovog lika. Ali vidio sam još jednog lika koga možemo stavimo, a to je
Opa, ne, ovdje nemamo. Dva dumbije. Dve dumbije, ljudi. A, pa mi možemo da napravimo ceo tim dumbija da se zove. Ko što sam radio, ako se sjećate u FIFA 22, napravio sam ceo tim da se zove John, Tom, nešto, kako biše bilo. Ne, ne, CM. CM. I uzet ćemo Fofanu. Da, definitivno ćemo da uzmemo Fofanu. Bolji passing, bolji dribbling, bolji physical. Fofana. Ok. Right winger. Traore, ali ajmo da vidimo da li imaju možda nešto za RM-a što je malo bolje od Traora. Imaju Pepea. Imaju Pepea, Diara, Pepe. Da, definitivno ćemo Pepea. I čak ga imamo u timu, ušparali malo kojnica. Left winger, imamo Zahu. Pre je ovaj Gradel bio prebrz, bio je 90 nešto pace, a sad imamo Zahu. Ali, ajmo da vidimo da li imaju nešto na LM. Za svaki slučaj, imaju ta Kornet, Boli, 90 pace. Zadi seri. A Dingra, junior. Zaha je, brate, prebrz, iskreno. Ja mislim da možemo da uzmemo za left wingera, kako se zove, da nam bude ovaj... Da nam bude Zaha, da, 91 pace, definitivno neće nikoga stigne. To je to. I za strikera, znam šta biste vi voljeli, naravno da bismo voljeli svi Drogbu, ali nemamo para za Drogbu. Znači, ljudi, para nemamo, Drogba je preskup. Ko zna koliko košta. Mogu da proverim, evo, ja ću da ga stavim ovdje dole, da ga imamo u planu nekad. Znači, ovo je vjerovatno, da, ovo je samo što je pekovanje, ja mislim da, first owner, 4 zvijezdice skill moves, 4 zvijezdice weak foot, prelepa kartica, brz je, ima sve što je potrebno, znači, pogledajte ovo, all around agility mu je samo malo slabi balance, ali nije ni čudo zato što je gmazina. A Jaja Ture, za njega ne želimo pričamo, on ko zna koliko košta, znači, da, ovo je 960k je samo bid na njega. Tako da njemu, njegova kartica će baš da održava, kako se zove, ovaj... Biće kako se zove ove cene dugo. Tako da Jaja Ture i Drogba ispadaju, nećemo moći sada da ih imamo. Ali obećavam, do kraja FIFA ćemo da imamo ultimativni obala sonovače tim. Za sad, vreme je da kupimo sve ove igrače i da sastavimo ultimativni obala sonovače tim. Koji će da, nadamo se, pokaže ljudima ko su i šta su zmajevi iz Slonovače. I ljudi moji, evo su, ovo je tim koji smo sastavili. Znači, Cassie je bio preskup. Bio je fazon 40.000 coinca, mislim sam ga tačno 40k platio. Doduše, nije igrao ni jednu utakmicu, tako da uzao sam jednog čistog i to sam ga snajpovao za 40k, znači inače 42.000-43.000. Tako da, Cassie je ovdje i on će bude tu sa nama. Ja svakako nijednog od ovih igrača nikada neću prodam, zato što mi je cilj da napravim najbolji obala sonovače tim, jer sa obalom sonovače igram od FIFA 14, verovali ili ne, uvek svaki godine napravim obala sonovače tim. I ove godine mi je cilj da napravimo najbolji obala sonovače tim koji postoji. Znači, Drogba mora da bude u timu i definitivno mora bude Jaja Ture u timu. Znači, moramo nekako da skupimo coinice za njih, to će da bude ove sezone sigurno, ali da, evo ga tim, ja da čekam da ga isprobamo i da vidimo kakav je, mogli bi čak možda i jednu takmicu da odigramo s njima. U sljedećem videu. Ja pa.